Ja, ono, nevím, znáš, rahat luk. Rahat luk. Brate, ja to nikad u životu nisam. Vjerujem, ide bolje, znaš, sve vjerujem, bolje ide. Kad popiješ, da će se razbud. Uzvraćaš se iste sekunde. Proljevuša. Neće, digni će. Ona proljevuša, ona... Oprali noge. Ovo bi mrtav čovjek bi se posrao. To vam je život. Kjeriš u materiju. Joj, da ću baciti što se popije. Pa neće jem. Jeste jed ono i led, reko, ako bude viski da smrvimo led. Pa valjalo, malo viskića može čak i ono pola litre. A da, ona, šta je to nama ništa? Šta je to nama, četvorci, otišlo bi za pol sata. Čisto malo da nas čačne. Za pola sata. Da mi malo otvori pete vam ove ispucale. Da su nam dali mali onaj na 0,7. Znaš kada će ovo krenuti, tako pa će. U četiri, mislim će krenuti. Dobro, to ćemo za rastavu braka, planiramo oko utorka slijede, da se rastavimo. Razumijem. Ej, valje njima na 100 strana. Ovo je za žene samo, ja mislim. Ovdje se baca, bre, onaj Biedermajer, valjda. Nije, tu. A jeste, bre, ovdje se baca. On je matičar, Karć stoji, ondje stojimo mi, vas četvero i kumovi. Ovdje je kod matičara. A ovi će nas pratiti ono? Da, iza nas. Iza nas će biti. Kažu, kumom potpisuju sve ovlašćenja šta god treba da... Ako hoćete i kredit i... Bez žiranta. A dobro, u nas... Jamac možeš biti do 100 evra. Jel ima? Razumiješ, imaš pokrića. Jel ima ovaj? Ne, ni to kad sam stvar podjela. Kod nas ima tamo kad ideš rijetski u džamiju, imaš kumove i mlada traži, razumiješ, imaš dva svjedoka. I mlada traži u slučaju rastava braka šta treba... Kod nas, svjedoke zovu sam kad dižeš kredit. I to može tamo napišeš, možeš koliko hoćeš cifru, možeš što hoćeš napisati. Ujebote što dobro. Šta je ljudi na projektu jebom? Znaš koliko ljudi tamo? A ovo, sovištu. 40 ljudi radi u kuće. Crni sto iznosi... Ne, ovi kite smo. Ovo je doće Ivana poletati. Molim te, ubaci nešto, već hvata me nervoza. A tebi vidi da treba malo da ste... Treba, nije, volim kad je neki događaj, budi mi se da pijem, znaš. Ne volim. Slađe. Slađe je kad malo crcneš. A da, pogotovo žestina malo kad popijemo, 2-3 razloga. Do. Da, ja bih vam donovo da imali neki tranzistor, malo neka muzika. Što bi bilo? Pa priprema jebi ga, znaš. Ja da, jebi. Kako je svaku nismo u programu. Nam donesu YouTube da vidimo ko nas ogovara. Vidimo komentare, malo izme. Mogu zamisliti komentare i ovo što svašta. A mogu od nama i ovdje pustiti? Jebuke u ja! Dislajkovi pucaju. Da. Čemu se vi veseli? Samo da gori červi. Da ćete da pijete. Hoćete da slavite. Otrova popijte. Jadnice. Jedno 8 mjeseci unazad. Vrati klipove. Ovo će sve odnijeti vjetar. Neće mi to kad...